Ноги свои поменяли, досивали, прозивали, сада стаче на пут свим трачевима, кои су се проширили месецима уназад. Петак вечер резервисан за емисију «Питање новинара», када представници седми силе својим питањима раскринкају многе недоумице гледалаца, али и многе односе у белој кући. Но, међутим, овај петак неће бити као и сваки други, jer će u studiju biti pored voditeljke Ane Radulović i Sedme sile i specijalna gošća, Sita Ahmić. Sita je spremna da večeras progovori o odnosu Aneli Ahmić, njene sestre, i Marka Janjuševića Janjuša, suočavanju sa Asminom Durđićem, ali i o mnogim drugim temama. Podsjetimo, Sita je tokom gostovanja kod Anastasije Buđić u emisiji Pitam za druga progovorila o tome šta misli u odnosu Marka Janjuševića Janjuša i njene sestre. Nakon ovog uvoda, uživo u emisiju se uključio Asmin Durđić, te se suočio sa Sitom. Ona mene nervira već 10 mjeseci s lažima i glupostima koje priča, samo želim da znam do kada će da priča. Kao prvo, ta debela krava sve živo laže, ta dotična non stop laže, ne znam šta hoće od mene, jer ona ne može da prestane da laže o meni. Nisam ja rekao da je ona prodala moj auto, nego njen muž Nikica, nisam ja rekao da si svašta nešto, niti da si ga varala za novu godinu, nego tvoj muž Nikica, nije Stanija rekla da je Nora ciganče, nego tvoja mama kada je ušla i rekla joj svako da po Marku u tramvaju da, rekao je Asmin. Šta će i kako će Ahmićeva komentarisati večeras, ostaje nam da lično ispratimo. Thank you.